ovoj epizodi ću govoriti o postavci decembarskog rasadnika. Decembarski rasadnik postavljamo od 10.12. i jako je važan zato što sve sadnice koje sada sejemo ubacujemo u svoju maštu od 1. aprila. Ubacivanje sadnica 1. aprila je takođe važno zato što tada ove sadnice koje pripadaju plavoj zoni, a o plavoj zoni ću vam pričati nešto kasnije, imaju tada adekvatne uslove za rast i razvoj, još uvek puno vlage i nešto niže temperature. Dakle, izbegnu visoke temperature i sušu. Takođe, decembarski rasadnik omogućava nam berbu više. Dakle, ako ubacujemo ove sadnice sada u aprilu, one ranije dospevaju za berbu, tamo negde već od juna imamo prve berbe, što znači da imamo i ranije smenu kultura. To generalno znači da ćete u svojoj bašti imati mnogo veću berbu nego recimo kada kasnije tamo negde u maju ili junu ubacujete ove sadnice u svoju baštu. Kod uzgoja presade vam je jako važno da znate koja je zona plava, odnosno koje biljke pripadaju plavoj zoni, a koje crvenoj. Plavu i crvenu zonu kreirala sam zbog edukacije na edukativnoj platformi Trag biljke, jer je baštovanima bilo vrlo komplikovano da razumeju koje se sadnice unose kada je recimo mraz, a koje jako dobro podnose mraz. Sada pričamo o plavoj zoni i pogledajte ovu sliku koja je predstavljena pored mene. Dakle, ove sadnice koje pripadaju decembarskom rasadniku su plava zona. Konkretno, to znači da one jako dobro podnose minuse, mogu da podnesu do -10, ali kada vam najave -6, vi te sadnice unosite u zatvoreni prostor. Zapravo, sve ove biljke ne podnose zatvoreni prostor. Kada su u zatvorenom prostoru, dolazi do prerasta, zatim poleganja ovih sadnica i to je jako dobar način da izgubite sadnice. Zato je važno da znate koje su optimalne karakteristike biljaka koje sada sejemo. Jako je bitno da klijaju unutra, čim niknu da se izbacuju napolje. Nije važno što je njima hladno, što će sporije da rastu. Jako je važno da one dobiju optimalne uslove, tačnije da ove sadnice rastu na direktnom svetlu i na nižim temperaturama. Za sve vas koji niste čitali nedeljnik u kome sam izbacila spisak šta sve sejemo u okviru decembarskog rasadnika, ponovit ću. Sejemo sve vrste kupusarica, zatim 2 vrste celera, praziluk, u pitanju je dugi beli, ako ne možete naćete dugi beli ili kamuš, možete i karentan, a zatim lukove i semena, dakle sva ona semena lukova koje ste sada pokupili, sada ćete sejati u okviru decembarskog rasadnika, peršun, celer, paštrnjak, mrkvu, salatu, u pitanju su sve prolećne salate, radič koji se uvodi i kada su u pitanju primorci, pošto sada kalendarski počinje kontinent i primorje istog datuma, 10.12. Primorci krajem decembra rade setvu graška. Setvu graška kao presadu, to je prvi turnus graška u čaši. Ali o svemu ovome ćemo sada da pričamo pojedinačno. Zapravo cilj ove epizode jeste da vam pojasni koliko čega je sada potrebno posejati. Jer pazite, mi imamo decembarski, februarski, majski i julski rasadnik. Svi ti rasadnici imaju sličnu tematiku, samo različite sorte, ali ovde je ključ u različitoj količini sadnica. A za sve vas koji pitate u čemu sejemo decembarski rasadnik, evo prilažem primjer ovakvih žardinjera. Zapravo mi jedne te iste žardinjere koristimo godinama. Ove žardinjere su pogodne zato što imaju dubinu. Sve ove sadnice zahtevaju dubinu jer u suprotnom imat ćete prerast ovih biljaka jer one pripadaju plavoj zoni i imat ćete poleganje sadnica. Na taj način zaista imate gubitak. Dakle, vodite računa o dubini. Ja sam izabrao ove žardinjere zato što možete da kombinujete puno biljaka. Zapravo je sada poželjno da imate maksimum 3 žardinjere na vašem balkonu jer se tu mogu kombinovati biljke. O toj kombinaciji ću vam sada nešto reći. I jako je važno da one imaju idealne uslove jer ovakva jedna žardinjera ima mnogo hrane i uslove da se razvija nešto dublji koren. Pre nego što nastavim o svakoj kulturi pojedinačno, jer želim da vam dam nekako okvirnu cifru onoga što ćete posejati, da ne preterate sada sa sadnicama pa onda nemate gde da ih sadite. Zapravo hoću da vam pričam o kombinovanju biljaka. Primera radi, uzmite 3 žardinjere, to je praktično jer kada najave -6, vi ćete te žardinjere unositi u stan. Jako je važno da imate prostor, jako je važno da ne bude naporno
to unošenje i iznošenje. Zato je bitno da kombinujete biljke. Recimo, jedna žardinjera treba da bude za kupusarice. A vi možete tačno da rasporedite sve vrste kupusarica upravo u jednoj žardinjeri, jer toliko nam sadnica sada i treba. Zatim, druga žardinjera može da se odnosi na štitarke, kao što su mrkva, celer, peršun, paštrnjak, dve vrste celera imamo, i na taj način ćete rasporediti, jer velika je greška ako iskombinujete biljke koje imaju različitu dužinu klijanja, vi ste tada u problemu. Jer primjera radi, ovo je žardinjera sa kupusaricama. Kupusarice klijaju za 2 do 3 dana, već ćete vidjeti prve klice. Odmah čim vidite da je nekih 10% biljaka proklijalo, vi to izbacujete napolje. O tome govori lekcija 1. Ali ako sada, na primjer, ovde napravite kombinaciju kupusarica i mrkve, vi imate problem jer mrkva klija do 20 dana i vi desi se nekad i za 12 dana, ako je recimo vaše seme, vi onda imate problem, vi morate da izbacite ovu žardinjeru zbog kupusarica, a mrkva nema ugodne uslove za klijanje, jer ipak za klijanje je potrebna toplota i vlaga. Zato je važna pravilna kombinacija. Možete da kombinujete štitarke, kupusarice, zatim praziluk i luk. Savetujem da ne kombinujete zajedno, iako imaju iste uslovi, jer često pomešate etikete i onda više ne znate šta ste tu posejali, ali zato možete praziluk, salate, lukovi, radič. Vi ste na taj način obezbedili adekvatne uslove svim semenima. U ovoj epizodi zapravo želim da vam dam tačne smernice koliko ćete semena posejati, zato što je u pitanju decembarski rasadnik. I nama ne treba ogromna količina kupusarica za početak aprila. Zapravo je važno da znate koliko ćete kupusa. Evo, ja se sad nalazim kod kupusa jesenjeg, odnosno zimskog kupusa, i njega ima zaista puno u bašti. U pitanju je kupus iz majskog rasadnika. Velika razlika između decembarskog i majskog rasadnika jeste u broju i vrsti kupusarica koje sejemo. Nama u decembarskom rasadniku ne treba više od recimo 30 sadnica kupusa, u pitanju je ditmarani. Zapravo morate da izračunate koliko ćete kupusa jesti u svežem stanju. Jer vi ne možete da kiselite kupus u junu kada dospe za berbu. Dakle, vama je važno da znate, meni treba 30 kupusa jer želim da pojedem 30 kupusa u svežem stanju. Tada, pazite, dolazi i zelena salata i vrlo brzo dospevaju krastavci. Dakle, nije samo kupus nešto što se jede u svežem stanju. Tako da je jako važno da ne preterate sa brojem sadnica. Ukoliko želite 30 sadnica, ubacujete 30 plus 30% na to semena, jer morate uvek da računate na gubitak tih sadnica. Kad već pričamo o kupusu, pogledajte epizodu, to je jedna od poslednjih epizoda inkubatori za kupusarice, odnosno ozima setva ovih sistema, jer za ove kupuse iz decembarskog rasadnika potrebni su vam sistemi zaštite. Ti sistemi zaštite mogu da budu i u okviru sistema brzog uzgoja ili ovako kao što sam ja napravila inkubatori, odnosno boksovi za kupusarice. Kada je u pitanju majski rasadnik, mi tada već naše kupuse iz majskog rasadnika ubacujemo u sisteme koje postoje. One se nalaze na gredicama gde imamo i paprike i nisku, visoku boranu i različite vrste začinskog bilja. Zapravo, želim da vam kažem da je kupusima tamo u julu mesecu, oni su bacili od 15. jula, mnogo lakše nego ovim kupusima koji bacujemo 1. aprila, zato što ovi kupusi trebaju veću zaštitu, buhači, stenice, lisna vaš, dok jesenje kupuse napada samo stenica, ali već postoje sistemi koji su postavljeni. Zato razmislite o inkubatorima za kupusarice. Kada su u pitanju keljovi, ista je priča kao i sa kupusima. Dakle, nemojte da preterate sa sadnicama, zato što ti keljovi dospevaju za berbu takođe tu negde krajem juna, početkom jula, i treba da imate onoliko glavica koliko želite da jedete keljova tada u tom periodu. Jer mi u majskom rasadniku ponovo sejemo keljove i tu u mnogo većoj količini, jer tada nam trebaju keljovi za svežu berbu u jesen, a takođe nam trebaju i kao zimska hrana. Kao što vidite, oko mene je sneg i ovo je moja hrana pod snegom. Tada keljovi dobijaju i najbolji ukus, zato što kada se desi sneg i mraz, sav skrob se pretvara u šećere,
jer to je način da kupusarice zaštite svoje ćelije od smrzavanja. Ljubičasti kupus nemojte uopšte da sejete zato što je to zimska kultura. To je jedna od najvećih grešaka baštovana, jer poseju ljubičasti kupus koji im se dopada i na kraju nemaju berbu do zime. Što se brokule tiče, tu bi trebalo negde do 10 sadnica, ne više, jer brokule jako loše podnose visoke temperature i nekad imate samo sreću da ih uzgojite u letnjem periodu ili je u pitanju takva sorta koja malo bolje podnese visoke temperature, zato nemojte da se opterećujete velikim brojem sadnica. 10 sadnica, prosto da ih vidite, da ih proučite, da pokušate da dobijete, ako ništa dobit ćete i one cvetne stapke koje su za jelo, jer brokula je jesenja kultura i zimska kultura, kao što vidite. Ja je imam u svojoj bašti i sada ću imati berbu, skinem sneg i berem brokulu, tako da ne više od 10 sadnica. Kada je u pitanju karfiol, situacija je ista kao sa brokulom, ne savjetujem više od 10 sadnica za decembarski rasadnik, jer u pitanju su kulture koje jako dobro podnose taj jesenji period, dok u rano proleće kada ih ubacimo veliki je rizik da procvetuju i da nemamo formirane plodove. Što se prokilja tiče, ovo ne treba da vas zabrinjava ako prokilj padne, jer on će svakako pasti. Vidite, on je počeo da formira svoje male kupusiće, jako voli ove niske temperature. Što se prokilja tiče, takođe 10 sadnica, možda ni jednu, zato što prokilj ne podnosi visoke temperature. Zapravo, ako posadite puno prokilja u svoju baštu, vi ćete imati jednu lisnatu biljku koja neće napredovati, ne ide ni gore ni dole, zapravo stoji, zauzima mesto. Zato je važno da prokilj masovno sejete upravo od 15. jula, jer ovo je drugi turnus prokilja kod mene, nešto sam ga kasnije ubacila i on će dospeti za berbu tamo negde u januaru i februaru. On se jako dobro snalazi na snegu i na niskim temperaturama. Zapravo razmislite, ako ubacite prokilj, vi zauzimate mesto recimo niskoj borani, cvekli, salati, bilo čemu što zapravo možete uzgojiti, a za to vreme vam prokilj zauzima mesto. Dakle, prokilj možete u decembarskom rasadniku potpuno da izbacite. I ostale su nam kelerabe. Kelerabe uvek možete sejati u neograničenoj količini, dakle nekih 100 keleraba uvek u opticaju, zato što kelerabe ne zauzimaju, odnosno ne zahtevaju svoje stalno mesto. Kelerabe možete da kombinujete između svih glavnih kultura, jer vidite koliki prostor, ona će još malo da naraste. Koliki prostor zauzima jedna keleraba, njoj se skida i lišće. Dakle, kelerabe svaki rasadnik, decembarski, februarski, majski, julski rasadnik u neograničenoj količini. I verujte mi da ćete sve kelerabe moći da udomite u svoju baštu. Sada kada smo završili kupusarice, pričat ćemo i o drugim kulturama, jer zaista želim da vam to svedem na nekakav razuman nivo, jer nije potrebno da se opterećujete nekim sadnicama koje recimo već imate u bašti. Sada smo došli upravo do te faze kada neke sadnice već imamo u bašti zato što smo ih po programu sejali. Pa recimo, vi ste u kalendaru dobili signal da posejete praziluk. Ako imate praziluk u bašti, vidite, moj praziluk je pod snegom, vi nećete sada sejati praziluk, jer ovaj praziluk, evo ja samo skinem ovaj sneg, su vaše sadnice. Dakle, ako imate ovakve sadnice u bašti, sada nećete sejati praziluk. Ako nemate, obavite, za sve vas koji niste recimo pratili program, obavite setvu praziluka, može da bude, kao što sam rekla, kamoš, dugi, beli. Ako nemate ni to, onda karantan. Kada je u pitanju setva mrkve u žardinjere, jako je važno za sve vas koji ste upratili signal i već imate kao i ja mrkvu u svojoj bašti, da sada ne morate da obavite setvu, jer u pitanju su sadnice koje se ubacuju 1. aprila u vašu baštu, a kao što vidite mi već imamo sadnice. Za sve vas koji nemate sadnice u svojoj bašti, recimo možete da posejete mrkvu sorte šantenej. Kada su u pitanju ostale štitarke, celer, peršun i paštrnjak, ako ste ih već posejali, vi ih sada nećete sejati u decembarskom rasadniku. Dakle, ako ste upratili signale za oktobar i septembar, vi ih već imate u sadnji. Dakle, vi već imate te sadnice u svojoj bašti. Jako je važno da samo obratite pažnju na oznake kada su u pitanju celer,
korenaš i listaš. Najvažnija greška se dešava kod mešanja ove dve kulture. Zapravo, kada posejete celere, vi uglavnom zaboravite koju ste etiketu postavili i najčešće pitanje u učionici je da vam identifikujem o kom se celeru radi. Identifikacija je jako važna zato što mi te celere negujemo potpuno drugačije. Vrlo je teško identifikovati te celere i pa čak i tokom njihovog rasta. A vrlo je važno da znate da se oni neguju potpuno drugačije. Celere je jako važno obeležiti adekvatno kod setve presade zato što nega celera, listaša i korenaša nije ista. Kada je u pitanju listaš, njemu kao što vidite vezujemo lišće i na taj način pospešujemo rast lisne drške i ta lisna drška se koristi za jelo. Suprotno kod njega, kod korenaša, mi pospešujemo razvoj korena i samim tim mi skidamo ove listove tokom uzgoja da bi se koren što deblje razvijao. Dakle, dve potpuno različita pristupa. Ali postoji jedan trik. Ako ne znate u bašti da li imate listaš ili korenaš, slobodno skinite list jednog i drugog. List kod listaša je ispunjen, dok je list kod korenaša uglavnom cevast i probušen unutra. Dakle, ovdje imate kao neki kanal, sa ove strane nemate kanal. I eto, na taj način radite identifikaciju. Kada je u pitanju setva radiča, to je nešto potpuno novo u ovom programu i nećete posijati puno radiča, zato što on će procvetati vrlo brzo. Nekih 30 sadnica radiča se uvodi u vašu prolećnu baštu. Kada su u pitanju salate, radite setvu ograničene količine salata, zato što salata ide u direktnoj setvi u okviru sistema za brzi uzgoj, gde ćete takođe proizvesti sadnice. Dakle, nekih između 50 i 100 sadnica salate je sasvim dovoljno za vašu aprilsku presadnju. I to je sve za ovu epizodu. Sve ovo o čemu sam sada pričala napisano je već u 6. nedeljniku. Nedeljnik je potpuno besplatan, dolazi na vašu email adresu. Ako se niste prijavili, vreme je da to uradite upravo sada.